Stevan Mojsilović, tekma v Kopru, odličen izid in tudi odlična igra. Tako je, odlična igra, sve čestitke igračima, bili su večeras sjajni i zasluženo smo pobedili, a sigurno da smo zaslužili da pobedimo sa 4-5 razlike, da kod 1-0 bude već 4-5-0, ali opet pobedili smo, to je najbitnije, dali smo gol kad je najslađe, opet je bilo dramatike, igrali smo se živcima do zadnjeg minuta, ali svakako jedna velika, dobra igra, disciplinovana, sadržajna, sa puno šansi i zaista smo nadigrali protivnika koji u svojim redovima ima izuzetno puno kvalitetnih igrača. No, Domžala je pobedilo, timska igra je pobedila gdje je svaki pojedinac dao sve od sebe. Ekipa je pokazala tudi psihološko moč, potem ko je Koper izenačil 13 minut pred koncem, ste vi uspeli še enkrat zadeti. Pred ovom ekipom je zaista jedna lepa perspektiva, jedan veliki prostor postoji kod njih i na psihološkom planu, kako kažete, i na taktičkom planu, i na tehničkom planu, pre svega. Mi zaista svakodnevno maltene radimo na tome, radimo na svim poljima, igrači su to prihvatili, tek nas čeka još dosta rada i drago mi je zbog njih da treći smo na tabeli, je li tako, ali koga briga za tabelu, da ovako dobrim igrama, da rastemo iz utakmice u utakmicu, da postižemo dobre rezultate i da oni vide da ono što probam sa njima, da se to prima, da to možda prođe u slovenačkom fudbalu i da oni kao ekipa i sutra i kao pojedinci mogu jako puno da napravi u karijeri, a na kraju krajeva to je i moja uloga. Pred nami je reprezentančna pauza, kako jo boste iskoristili? Pa ne volim tu pauzu, ali mora da bude pauza i prošli put smo pobedili u Gorici 2-1, pa smo imali 2 utakmice kući, pa smo obe kući izgubili. I sad nas čekaju 2 utakmice kući, ali to ne znači da će epilog da bude isti, ali do tih utakmica prvo da se momci dobro odmore, onda da dodamo ove nedelje jako puno rada i da idemo dalje, spremamo se za prvog narednog protivnika, kao što smo i do sad radili. Najlepša hvala, srečno. Hvala i vama.